Da, ali imaš veliki raskorak juniora na svetskom, pa juniora na evropskom prvenstvu. Toliki da su morali sad igraju ovih dana kvalifikacije dodatne. Upadao im je rukomet. Može da priča ko šta hoće. Upadao im je rukomet. Zagreb ne figurira klubski odavno, od onih dana Veselina Vujovića. Izbacuju oni imena. Njima je taj sport i dalje popularan. Mnogo im je doneo. I leži im i onda dosta momaka se opredeljuje i dalje. Mislim, Uroš imao jednu tezu, odnosno rečenicu ranije, ja se nadam da će ona biti takva kada je pominjao balkanske selekcije, ali ja mislim da će ovo prvenstvo pokazati koliko je Balkan daleko od prvog kruga favorita. To je moje mišljenje. To je moje mišljenje. Znači, to da se igra na jednu loptu sa dve, tri velike reprezentacije u kontinuitetu ne može niko. Možda će me Srbija demantovati, to se pritajeno nadam u srcu sad. Sad nam je svima porastao apetit kad je pobeđena Švedska, bez obzira, to jedva čekam da gledam šta se dogodilo, ali poenta priče je što je Balkan sada u slobodnom padu što se tiče konkurentnih selekcija, znači od onog svetske bronze Slovenaca i činjenice su Hrvati jedno vreme bili, znači imao si Dansku, Španiju, Francusku i Hrvatsku. Sad se tu pojavila neka Švedska, Hrvatska više nije top 4, Španci su kao jesu i nisu i tako dalje. I onda su bili Norvežani vice šampioni sveta pa su ispali iz tog kruga, ali mislim da Hrvatska odavno nema podršku golmana na velikim takmičenjima. Ne upirem prstom ni u koga, nego je tako. Hrvatska ima par vanserijskih igrača koji su u najvećim klubovima ikada, koji stalno konkurišu za trofeje, ali Hrvatska sada nema više taj kolektiv, tu homogenost i ja mislim da čitava javnost ne doživljava Hrvoja Horvata kao nekoga ko donosi kvalitet i autoritet kao selektor. I tu se recimo polaritet promenio koliko je pozitivno mišljenje nacije u rukometnoj reprezentaciji. To je moje mišljenje. S tim u vezi mislim da će već prva utakmica pokazati gde je Hrvatska sad bez ovih nekih igrača, gde je Egipat kao afrički šampion. Egipat je imao jako dobar pripremni period. I to je još jedna situacija gde su bukmekeri na ime imena Hrvatske stavili da je Hrvatska favorit u utakmici. A ja mislim da je to već bitka za dva boda za prenos dalje. I to ne bitka zato što će Hrvatska dobiti, nego to je bitka na jednu loptu, po mom mišljenju. I da mene Dobro, neko za... pita da stavljam favorite, meni je Pa Egipat to je favorit. bitka za četvrtfinale, jer već tamo imamo Tunis, Da, Egipat i Hrvatska ko će za četvrtfinale po drugom mjestu. U tom smislu, meni je, da je mene neko pitao kako da rangiramo favorite, meni je Egipat favorit u toj grupi. No vidjet ćemo, mislim i njima je ogroman hendikep što nema Omara Jahije. Ne znam, nisam, evo sad iskreno da budem dalje, konačan spisak opet doneo El Ahmara na spisku ili nije, legendarni taj, ali on ima skraćenu minutažu. Omar Jahija je, ne, nije pola reprezentacije jer ima još vrhunskih bekova, ali mnogo, mnogo važan. Koliko je široko, onako kvalitetan napadački. Hrvatska ima svojih kadrovskih problema, Sjedinjene Američke Države sa dosta pečalbara, znači iz Bosne i Hercegovine, iz ne znam drugih zemalja i tako dalje. Pripremni period je pokazao da Šveđanin Kristijan Hedin radi tamo nešto. I da njihov savez ima ambiciju da rukomet u Sjedinjenim Državama bude prepoznat na pravi način. To je bajka, zato što oni su tako ljubomorno čuvaju ove svoje sportove profesionalne u kojima najviše ulažu i najviše ostvaruju. Fudbal, ako se malo približe, bit će to benefit za celu fudbalsku scenu. Ne sam je da zamislim za rukometnu scenu šta bi bilo, ali zamisli da svaki taj atleta koji otpadne na nekom NFL-u ili NBA-u završi rukometu, to ti opet vrhunski sportista u nekoj perspektivi. Ali nemaju oni šta tu da traže, ako nešto izdrže s Marokom, šta god da bude i da bude iznenađenje i da odu dalje, to je možda podstrek za rad tih ljudi koji su u savezu. Sve ostalo ne očekujem sad, ne znam kakav tu, ne znam, doprinosi to, jer generalno pravi mečevi će početi od glavne faze, većina pravih mečeva.